Pevač Haris Džinović i modna kreatorka Melina Džinović stavili su tačku na brak koji je trajao 22 godine. Između njih dvoje jeste velika razlika, čak 30 godina, a Melina i Haris iz tog braka imaju dvoje dece. Sve ova vest prilično šokirala zato što su njih dvoje važili za skladan par. Haris je nedavno i kupio kuću koju je renovirao jedno dve godine, pa svi su se odjednom sada zapitali zbog čega se njih dvoje posle toliko godina rastaju, šta je uzrok. Ni Melina ni Haris nisu želili ovo da komentarišu, sve dok Haris pre neki dan nije prvi put progovorio o razvodu. Džinović je za medije izjavio da je njega Melina ostavila. Ona zna razlog, ona je napustila mene i sam ja nju. Ja ne znam ništa, uglavnom prevareni muž zadnji sazna, rekao je Haris Džinović i naravno to su svi protumačili i u medijima i u komentarima kao da ga je Melina prevarila. Haris je zatim rekao da kažu ljudi da je razvod posle smrti najteža stvar, a da bi on to demantovao. Jer kako kaže, ako nećeš ti da budeš sa mnom, pa neću ni ja sa tobom. Džinović ima inače 73 godine, živi zdrav život i prosto čini se da mu ovaj razvod nije toliko teško pao. Ako naravno govori istinu, jer je rekao da bi inače sedeo u kući, tugovao, ne bi pevao, ne bi išao po koncertima, ne bi radio, ne bi se smejao, da nije tako. Također je rekao da nema kompleks godina, da ga ne zanimaju godine, da mu je bitnije stanje uma i stanje organizma. Usledili su brojni komentari nakon ovog Harisovog intervjua. Inače, pevač se 2021. sa porodicom uselio u vilu na Senjaku koju je gradio 2017. godine, a u tu kuću je, kako se pisalo bar u medijima, pevač uložio oko 2 miliona evra. Radovi su trajali toliko dugo zato što je Haris non-stop menjao nacrte, zidovi su se rušili, sve je on želeo da bude savršeno. Sada, kako mediji prenose, Melina više ne živi u toj kući, već je navodno sebi kupila ili planira da kupi luksuznu nekretninu u Beogradu u kojoj će živeti. Ne zna se da li će njihova ćerka Gina i sin Kan živeti sa mamom ili tatom, ali Haris ih je pomenuo u ovom intervjuu za medije i otkrio kako su njihova deca ovo sve podnala. On je rekao, oni su prilično veliki, ali nije im to lako palo. Rekao je Haris Džinović, a potom je prokomentarisao kako gleda na to što je njegova ćerka popularna na društvenim mrežama. Pa mislim, to je njihov život, njihovo vreme u kojem žive. U tom ne želim da se mešam, niti se baš razumem da se petljam. Jednostavno, sve što ide normalnim tokom ja podržavam, rekao je Haris, a par reči je rekao i o sinu Kanu, koga je pohvalio i rekao da on studira, da voli financije, da voli lovu i ekonomiju. Odličan je student, čista desetka, vidjet ćemo šta će biti od njega, rekao je Haris. E sada, šta će se tu dešavati? Melina se nije oglašavala. Njih dvoje su zaista bili dosta dugo zajedno, iako je on 3 decenije stariji od modne dizajnerke, jako su se voleli. Melininim roditeljima se u startu to nije posebno ni dopalo, što su njih dvoje zajedno, ali sve se to promenilo kada su saznali da je unuka na putu. Melina i Haris su se inače upoznali u Sarajevu, sve je bilo spontano, nisu ni mogli da pretpostave da će dobiti decu, da će živjeti kao u bajici, ali venčali su se tek nakon 10 godina zajedničkog života na luksuznoj jahti. Melina je pričala o braku sa Harisom i rekla da dok njega nije upoznala, bila je isključivo fokusirana na školu, putovanja i ispite, ali kada je upoznala Harisa sa 22 godine, sve se promenilo. Melina je par puta i pričala da je u početku veze sa Harisom bila malo ljubomorna, da ga je provjeravala, ali da se to na kraju i promenilo. Tako da, eto, sve je to jako čudno, kako se sve okrene za noć i prosto više niste zajedno sa osobom sa kojom ste toliko dugo godina. Ljudi uglavnom komentarišu da su očekivali da se njih dvoje rastanu zato što je toliko velika razlika u godinama i da svi ti muškarci koji su u nekim poznim godinama treba to da očekuju od toliko mlađih žena. To su komentari na društvenim mrežama. Naravno, sad želim da vas pitam da li vi mislite da je to tako, šta mislite da je zapravo razlog kraha ovog braka i da li je Haris trebao javno da kaže da ga je, pa indirektno je zapravo rekao, da ga je Melina ostavila i prevarila. Ako znači to što je rekao da prevaren čovek, muž, uvek poslednje sazna, šta mislite o toj njegovoj izjavi? U medijima je također glavna tema šta će raditi s tom kućom od 2 miliona evra, da li će podeliti, da li će Haris prodati, kako će se to sada sve rešiti.
i to je velika zavrzlama. Pišite mi vi naravno u komentarima šta mislite o cijeloj ovoj priči. Naravno, lajkujte ovaj video i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending. Iako je prošlo takmičenje pesma za Euroviziju, iako je Teodora odnala pobedu, ne prestaje da se piše i priča na društvenim mrežama o Breskvici, o Teodori, koja zapravo treba da ode na Euroviziju. Njih dve žele da napravi neki miting, fanovi ove dve pevačice, a Teodora je sad otkrila svoje utiske koji su se slegli nakon nekoliko dana od ove manifestacije, prenosi Telegraf. Teodora je pobedila, a drugo mesto osvojila je Breskvica. Međutim, Breskvica je imala više glasova od publike, a Teodora je na kraju pobedila zato što je imala dosta glasova od publike, ali i najviše glasova od žirija, pa se to sve spojilo i tako to obično biva na ovom takmičenju. Međutim, problem je nastao zato što je sa ICMC dala 0 bodova Breskvici i zapravo ljudi su krenuli da napadaju sa ICMC na društvenim mrežama, kako je nepravedno postupila i kako to nije smela da uradi. Ona se branila i branila, ali svi se zapravo pitaju kakvim se odnosima Breskvica i Teodora. Teodora je istakla da je odnos sa Breskvicom prijateljski i pun podrške. Apsolutno smo se podržavali i pre ovoga, tokom takmičenja pomagale jedna drugoj, davale savete, čak i bilo i nekih tehničkih stvari koje nismo skapirale, pa smo pitale, hej, kako ćemo ovo da rešimo? Mislim, u svakom slučaju jako i dalje se podržavamo, naravno, rekla je Teodora za Kurir. Njih dve su se čak i slikale zajedno i napisale širite samo ljubav, tako da vidi se da nema nikakvih ono između njih dve loših odnosa niti bilo čega što bi možda okrenulo njihove fanove jedne protiv drugih. Njihovi fanovi su potpuno odlepili zbog svega što se desilo na PZE, pa su na TikToku Breskvicini fanovi objavili: 2. marta stručni RTS-ov žiri je učinio najveću krađu 21. veka kad su pokrali Breskvicu i poslali tamo neku Teodoru umjesto Breskvicu koja je očigledno bila favorit iz naroda. Naš glas se mora čuti, stajalo je na TikToku, a zatim su se oglasili Teodorini fanovi koji su rekli da neće dopustiti da se dodeli pobeda Paraskevi. Dođite u što većem broju da pokažemo da nas je više. Subota 9. marta 18h Takovska RTS. To je pisalo u pozivu Teodorinih fanova koji se dalje šire na društvenim mrežama. Njih dve očigledno žele ovo sve da zaustave pošto su se slikale zajedno, ali Breskvica je gostovala na K1 u emisiji Kest na 11 i rekla da ona ne može nikom da zabrani ukoliko se osjeća neko od njenih fanova kao da mu je nešto nepravedno učinjeno. Šta vi mislite, da li je ovaj odnos iskren, da li se zaista njih dve vole, da li treba da zaustave skupljanja ljudi na ulicama zbog njih dve, pošto su očigledno u dobrim odnosima, ili šta mislite vi o svemu ovome, koje zapravo treba da ode na Euroviziju? Lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.